Život sladak, ipak malo čudan, čaroban, pun iznenađenja, sjajan. Drago, kamenje! Život zabavan, zajedno smo uvek sladak. Život kakav hoćemo, tokom se poslužimo. On je sladak, čaroban, brz, otmen, zabavan, sladak, ponija. U svaki griž okusnije, drugarstvo druga sjajno je. On je sladak, čaroban, brz, otmen, zabavan, sladak, ponija. Život ponija. Veče igara. O, kako veličanstven dan! Kao da je sunce podešeno na savršeno! Kad bi samo trajao zauvek. Samo ću još jednom udahnuti taj sveži vazduh pre... Da li mi se čini ili je temperatura pala za par stepeni? Ponyville izgleda kao sladoled. Twilight, ovo nema veze sa mašinom za upravljanje vremenom na kojoj radiš, zar ne? Ne, nimalo. Ali pošto izgleda da smo svi ovde zaleđeni za sad, zašto ne napravimo veče igara? Nismo imale veče igara godinama. Hajde da igramo savršeno slikanje. Treba nam samo rečnik, zvučna viljuška i krok msje. Za koga je taj otmeni sendvič? Za mene, draga, tako sam gladna. U redu. Pa, šta je sa... Noćnim strašilom, bombom u potoku! Ali sve smo ih već igrale. Ne brinite, imam savršenu igru za ovako nasumičnu priliku. Pozivam vas sve da igramo moju originalnu igru koju sam ja izmislila, priče o Canterlotu. A sada aplauz. Da li su uputstva unutra? O ne, pravila dolaze odvojeno. Svih 1140 strana. Dozvoli. Moja dramatična čitanja dokazano dodaju potrebnu čar svakoj knjizi. Priče o Canterlotu su brza pustolovina sa igranjem uloga koju možete iskusiti na produženom vikendu ili više njih. To je svet sastavljen od preko 800 klasa i vrsta. To je baš detaljno, čak i za Twilight. Da, hajde da preskočimo. Evo nas. Sada ćete provesti 6 sati govoreći pred većem starešina da biste zaslužili svoje viteštvo. 6 sati! Misliš da je lako biti vitez? Bolje da pređeš na 402. stranu za priču o tome. Možda treba da proverim da li se led već otopio. Imate li možda soli? Stižemo do najboljeg dela. Kako razumeti logiku? Bez uvrede, ali logika je malo dosadna. Možemo li samo da igramo? Dobro, valjda mogu da vam pokažem šta je u kutiji. Ovo je slatko. Po jedna za svaku od nas. Ovo može da bude rarity. Tehnički to je za pljačkanje tamnice. To su ploče za gradnju. Nemoj da ih pomešaš. Šta ako svi izaberemo po jednu i samo napravimo ono što želimo? Moraš da budeš arhitekta 18. nivoa da bi gradio, a čak i onda to mora da odobri veće. Hej, možemo da napravimo voćnjak s jabukama. Ali Applejack već imamo 3 voćnjaka s jabukama. Nisam majstor za igre, ali skratila sam pravila. Hoćeš li da baciš pogled kad budeš mogla? Skratila si! Zaboravite, veče igara je gotovo, svi napolje! Ali zavejani smo. Znala sam, tvoja mašina za vreme. Da, upotrebila sam svoj neodobreni vremenator da bi nas zavela ovde na večeri igara. Pa evo vam savršeno vreme, idite napolje i ne moramo da igramo moju igru nikad više, nikad! Ovo je zbog naših izmena u igri. Samo smo htele da je učinimo najboljom do sad. Draga, mada cenim dramu, osjećam da zanemarujemo tvoje upravljanje vremenom i činjenicu da ga koristiš vrlo ležerno. O, Twilight, ne grmi na nas! Shvatam! Vremenska mašina. Da li treba da krenemo za njom? Evo tebi, evo ti! Nego moj! Šta? I dalje igrate moju igru? Mislila sam da vam se ne sviđa. Pravila su možda malo... detaljna? Određena? Preplavljujuća. Previše, ali kad dođeš do suštine, stvorila si neverovatnu igru. Stvarno? Sad nam treba tvoja pomoć da jurnemo na zamak i stignemo do kule. Pa,
Trebalo bi da bacimo 20-ostranu kocku 47 puta, ali otvorena sam za predloge. Za Canterlot! Za Canterlot! Spajkov dokumentarac. Divno je vratiti se! Oprosti, ali gde si bio? Rarity, bio sam na celonedeljnoj intenzivnoj radionici filmske režije. Na kursu filmske režije. Dobio sam prvi zadatak i stvarno sam uzbuđen jer mogu da snimim svoj prvi film. Dragi, moraš da napraviš romantični ponivudski ep sa mnom kao zvezdom. Ja sam mislio... Treba da snimiš akcioni film! Čekaj, jer ja ipak... Iho! Najbolje da snimiš kaubojac! Da, to stvarno ima smisla, Applejack. Možemo da snimimo film o prirodi? Hajde da snimimo musical o 6 ponija najboljih drugara! Ili naučnu fantastiku, velikim slovima, dan pre sutra, prikazuje se juče. Čekajte! Imam druge planove. Hoću da snimim dokumentarac o tome kakav je život u Sugar Cube Corneru zaista. I hoću da vi budete u njemu. Hoću pravi komad života, u redu? Radite ono što inače radite. Pravite se da nisam ovde. U redu. Ja sam... Prelivala sam ove kolače. Zar ne, Rainbow Dash? Da, jesi. A ja sam završila ovu... glazuru. Zapamtite, dokumentarci su prirodni. Budite samo ono što jeste. Odjednom sam vrlo svesna svojih kopita. Šta inače radim sa njima? Pa Spike, ja umem da budem prirodna pred kamerom. Ja ću biti samo ja, prava našminkana Rarity. U redu, Rarity, možda ako... Zovu me R-E-R-I-T-I, najfinije ždrebe, ne treba kriti, ja sam Ovi ždrebići nemaju pojma šta rade. Mislim da moramo da probamo nešto malo drugačije. U redu, možeš samo da sediš i kažeš šta misliš o drugaricama, kao što inače pričaš o drugarici sa drugom drugaricom. Zdravo, drugarice. Ti si mi drugarica. Kamero, i volim te. Seci! Ne obraćaj se kameri, u redu. Rarity! Možeš malo da smiriš kopita, Fluttershy? Ja ne mogu. Ne sjećam se kako da upravljam njima. Samo spusti ih na pod. Kao da imaju sopstveni um. To je to! Dosta! Ako ne možete da budete prirodne pred mojom kamerom, ja neću da budem iza nje! Odlazim! Volim vas, društvo, i volim da radim ovde. Ali ovo je bilo čudno. Samo mi je drago što opet znam šta da radim sa kopitima. Pa, slagaću ako kažem da je bilo kao kaskanje po parku, ali mislim da ćete shvatiti da smo uhvatili jedinstven pogled na ponije iza pulta. To je naslov. Ne znam čak ni šta je iskoristio. Osjećam se kao da mu nismo dale baš ništa. Ovakva prijateljstva se dešavaju veoma retko i ako imate sreće, uhvatit ćete trenutke kada niko drugi ne gleda. Nisam znala da nas je snimao tada! Evo ti ovo! To je zabavno! Gledaj kako nas tri radimo zajedno! To je baš slatko, Spike. Uhvatio si najbolje trenutke kad nismo znali da nas snimaš. Pa, šta je sledeće za tebe, gospodine reditelju? Ne znam, možda naučno-fantastični kaubojac, romansa sa elementima
uloge tumačili Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Marijana Aranđelović, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodanka Ivanović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.